Bravo, Luca, brate! Ce ai bani? Hai, tu spisti asta, tu ce căra! Stai, hai mă, Ingrid! Este chestia asta, tu! Bravo, Rocky! Nema prolaza. No, slučajno. Aha. Bravo!
Tako je. Ajde, stak, moći, moći! Bravo, majster, još! Ajde, evo ga, evo ga! I stak, moći, moći, evo! Dobro, dobro, dobro! Dobro, bravo, Džera, tako je! Bravo! Malik, ispred igrača, Malik! Bravo, ajmo! Bravo! Evo ga! Moraš arat majicu. Ajde, stisti! Tako je. Evo, ko je to? Sada je poklopi neko. Pada. Aga majk. Aha. Dobro, dobro, aj utaj. Aj igrač, aj mani. Hajde, Kerme. Hajde. Hajde. Evo vam go. Ruka, šta je bilo? Čija? Čija ruka? Pa prednost dao čovjek. Možda. Možda, ali nije bilo unutra, mislim. Vani, a? Tisti, tisti tu! Zato je, bravo, bravo! Ajmo, bravo! Deseta minuta, ok. Deseta. Hvala učinu. Aha. Kugo Malik ide sad? Okreni ga Malik tu, bravo majstor! Bravo Malik! Aj, kjeri sad ti koji! Trojka! Trojka, viđa igrača, prođe, ima se ima se zagrađa. Hajde, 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 hajde
Zjeva ovdje. Zjeva teško. Nisam spavao, a? Skuten sani utkvicu, nema što. Naše djece kad priđu pa podignu pa izmu izvine se na. Hoćeš ti tuđe, jel? Šta što tuđe? Što? Hoj gore, hoj. Znači da god. Hoj se sad gore. Ja ću. To je se trači. Hajde, izbijaj! Hajde, Mali! Hajde, go, Ajmane! Ajmane, što se ovo... Dobro, samo igraj! Ima je lopta, vrati je nazad! Nisam! Evo gola, evo gola! Bijena. Bravo, majstore! Lijeva, a? Ljevica. Piš, Raguž. Čekaj, koje da je? Taj, taj. To. Znam ja oca, fin čovjek. Samo to. Trči se! Trči za njom! Trči! Eto, aj Marije, tu! Hajmo što kule! Evo! Bravo, Anale! Dobro, dobro! Vraćaj se! Da, ja ču, loptu. Dobro, dobro, došla je. Da, Roki! Znači, Roki! Go, Mali, bravo! Hej, istak! Istak, go! Još, aj! Ovaj gol na sve rukama ne vrame! Ma još 2,5 minuta. 14:30. 2,5 minuta. Nemamo izdaj, igrajte, hajde. Hajde, tuđi nam. Trči se. Hajde, ne. Hajmo, stisnu, ne daj. Hajde. Tako, hajmo. Bravo. Go, druga. Hajde. Dobro, dobro. Skorni, skorni. Hajde, sam gada Luki, opa, hajde, požuri! Hajde, Ivane, upo, hajde! Hajde, hvala!
Ajde, stiski, ajde, pritiši, ajde. 3-0, ajde. Ajmo ih vraća. Stigni Isak, bravo majster. Još, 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 još. Sad je mali. Ajmo, stiri, lop, stiri. Stiri, ajmani. Sad je ugo, neki su. Evo, dobro. Ajmo, korne, korne. Bravo, bravo. Korne. Luka, ajmo na valeti. Luka, ide na vole, ajde. Ajde. Čero, pogodi Luku, ej. Ajde, ajde, ajde. Vole, ajde, isto kri. Na vole. Ajde, sad to, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ona prije lopta što je išla. Prezudna, sabije. Mijenjaj, bega, mijenjaj! Mijenjaj, zamjene, pa! Šta je ovo? Čel ga Roki inačka. Gotovo ovaj kraj. Bio sam sam jedan gol na turnir. Ne valja. Ne valja. Ja lažem, kvarim statistiku. Ajmo, ajmo podati. Hey!